Stojanović, kakvim motivima odišu vaša dela koja ste sada izložili i otkud nadahnuće da se baš ovim bavite, otkud inspiracija? Pa ja tkam već možda 45 godina, a i svaki put je to nešto različito, neko drugčije tkanje. Ali pre nekoliko godina sam u Miljkovom manastiru videla Bogorodicu Ahtirsku i prvi put sam videla da Bogorodica oplakuje već razapetog Hrista, što ja nikad nisam videla. I onda sam pitala igumaniju, ona mi je rekla da je to doneo neki Rus koji se kasnije zamonašio. Mene je ta ikona prosto dotakla i ja sam se posle toliko raspitivala i produbljivala i svima sam pričala o toj Bogorodici. Tako da je moja prijateljica koja je puno putovala po Rusiji, po crkvama, meni poklonila jednu tu ikonu, za koju mislim da je neki 19. vek. To je upravo ova ikona koju sam celovitu izatkala. I kasnije sam, kad sam počela da tkam, mislila da napravim više pojava. Jer mi ta jedna nekako nije bila dovoljna. A njeno čudotvorstvo je da su je ljudi mili, umivali i onda se tom vodom lečili. I sad sve te ikone, a naročito ova moja, bila je dosta nekako sprana, pa je ostala samo glava, ruke u molitvi i razapeti Hrist. Onda sam ja od toga nekako počela i to je sve proizilazilo jedno iz drugog i dekonstruišući to, ja sam počela da pravim tapiserije samo sa glavom Bogorodice, samo sa rukama i sa Isusom Hristom. A duhovno prebivalište sam za to našla u oblacima, zato što ljudi sa zemlje, kad mogu da vide da je nebo je neka granica sa tim nekim čudesnim svetom koji se tamo negde događa, i onda sam u sve te moje fragmente sa te ikone povezala oblacima. Mandorla je svetlost koja obasjava Bogorodicu i Hrista i svetlost je naravno to su boje spektra, znači narandžasto, crveno, ljubičasto, plavo, zeleno, žuto, to su te boje spektra i ove su sve tapiserije u tim bojama spektra. Koliko se vremenski bavite tapiserijama, da bi kažem? Pa, 45 godina.